Amangero maleno džila, džilabav te nasovav sorat. Od Roma me lake, ja kerav me pijav, haj šukar džilabav. Kakva najava ovaj bend od svog formiranja pre 4 decenije izvodi širom sveta prepoznatljivu romsku muziku, oslanjajući se na tradiciju teatra Romen iz Moskve i muziku iz legendarnih filmova kao što su Cigani lete u nebo i Moja slatka umiljata zver. Mediji u Jugoslaviji, ali i u mnogim drugim državama, često su o Džilu predstavljali kao autentični ciganski bend iz Moskve, što dovoljno svedoči o perfekciji članova grupe u izvođenju romskih pesama. Spadaju već dugo u istoriju popularne muzike na našim prostorima kao klasična vrednost u ovom žanru. A sada su kod nas da najave jedan sigurno vatren nastup koji prati jedan njihov jubilej. Sa nama su Sanja Uzelac i Bojan Jeremić iz grupe Odžila. Dobro večer. Dobrodošli. Da vas nije sramota. Na početku da opet žive, o, žive, o, i sreća nam bio. Hvala vam mnogo, hvala. To mogu bolje zvuči nego ovo naše što smo i vama otvorili. Ne, ali ono na početku što ste čitali, to je u stvari tekst iz pesme koju je Haris Džinović napisao dok je bio u grupi Stare Roma. Amangero male odžila, ali mislim, lep je tekst i hvala mu što je napisao pesmu. Slučajno se poklopilo, naše ime je zapravo kovanica dve reči. Odži je duša, odžila pesma. I mi smo spojili te dve reči, a ovo u njegovoj pesmi je nešto drugo. Da. Hvala. Grupa Odžila postoji 40 godina i više. Više od 40. 40. 40. Mislim i koji mesec. Ćutite, ne pričajte nikom. Stvarno svaka čast. Svaka čast na tome. Koncert u Domu omladine 17. maja je zapravo svojevrstan, obeležava se ovaj jubilej od prvog koncerta u ovom prostoru. Pa kako se osjećate? Vraćate se na sam početak? Novi krug, da. Vraćamo se na početak. Da, taj prvi naš koncert je bio upravo u Domu omladine i to u sali Amerikana, sadašnjoj sali Amerikana. A evo sad će biti u onoj zvaničnoj sali, koncertnoj. Velikoj sali Doma. Pa kako se osjećamo? Prosto nemam osjećaj da je prošlo toliko godina, ali smo zahvalni nebesima što nas je održao žive i zdrave. I što se i dalje bavimo muzikom. Evo, baš smo pričali mi u redakciji, kad god krenuo Džila na nekim proslavama, ono, majku moju pamtim i tako, kako se podigne atmosfera i stvarno je neka ludačka energija. A koliko se postava menjala tokom ovo? I koji su uopšte bili neki parametri da bi neko mogao da bude član od Džile? Postava je originalna u priličnoj meri. Znači, proširena malo. Praktično originalna postava plus neka proširenja. Originalna smo bile Daša i ja i Igor i Boban. Ta četvorka koja se kasnije proširila, u grupu je došao prvo Boris, koji je isto i danas sa nama. Onda smo primili 89. Andreja i Nikolu Diklića. Andrej je bio sa nama sve ove godine. Nažalost, otišao je na onaj svet pre dve godine. Nikola živi u Italiji, Igor je jedno vreme živio u Holandiji i sa nama se to pojavi samo kao gost, ali mislimo da će biti. I pojavit će se u Domu omladine, znači radujemo se tome jer od njega je zapravo i krenulo. Tako da će biti originalna postava Odžile iz tog vremena. Plus još nešto. Kako se vama čini da je nekako rasla popularnost Odžile za tih 40 godina? Da li se nama čini da je to bilo nekako neko zlatno doba tokom tih 90-ih godina? Je li to neki naš subjektivni... 80-ih u stvari. Aha, kako vi vidite? Do 90-ih neke, da. To je stvarno bilo... Pa ciganska muzika je u to vreme bila jako popularna. Zapravo film Cigani lete u nebo je doprineo popularnosti u ciganske muzike u celom svetu, pa tako i kod nas su bile, ne znam, i grupa Sare Roma, pa onda Cigani Ivanovići su bili popularni, koji su živjeli u Parizu. Oni su sa naših prostora zapravo, ali su napravili svetsku karijeru. Oni su zapravo Jovanovići, samo što... Pa su, bilo je teško Jovanovik, pa su onda Ivanovik. Tako da to jeste bilo, pa se kod nas u Beogradu su bili veliki kao festivali Rom Hap u Hali Pionir, gde su, to su bile nekoliko večeri festival, cigani iz celog sveta su gostovali, stvarno je bilo i mi smo bili baš popularni. Što je toliko
neodoljivo u toj romskoj muzici? Uf, to je neka strast. Toliko im je lepa muzika koja budi stvarno u čoveku emocije svih vrsta. Znači, od tuge do euforične radosti, strasti. Mi se i danas, posle 40 godina, sa istom strašću bavimo tom muzikom. I stvarno, svaki naš koncert je kao da nam je prvi. Eto, prosto nas nosi, pa onda i mi ponesemo publiku. Dođu ljudi, ja sam imao neki komentar od nekih prijatelja, kao, evo, nikad nisam slušao Đilu, pa došli bi na koncert. I onda posle koncerta je bila sledeća izjava. Vidi, ja ništa nisam razumao šta vi pevate, ali toliko mi je bilo da sam počeo da plačem u jednom trenutku. Neka emocija. Znači, ljudi možda ne razumeju tekst koji mi izgovaramo, ali tu emociju sigurno razumeju. To je ono što je možda i najbitniji moment u celoj priči. Vi se oslanjate, rekli smo i u najavu, na tradiciju teatra Romen iz Moskve i u repertoar ste uključivali različite romske tradicije. A koliko se zapravo ova muzika menja kroz vreme? I kako vam se čini danas? Kako je danas interesovanje? Evo, rekli smo nekde kraj 80-ih, 90-ih veliko interesovanje bilo za romsku muziku, neko, ajde kažemo, i zlatno doba, imali ste više prostora na televizijama. Danas mi se čini opet da nekako i te world music i etno muzika da pronalazi svoj put i do nekih mlađih generacija, da se menja malo, ali da srž ostaje... Srž ostaje isto, da. Pa mi smo i počeli kao, zato zahvaljujući opet filmu Cigani leto nebo, mi smo počeli sa ruskom ciganskom muzikom. To je bila naša baza. A onda smo vremenom proširivali, pa smo svirali pesme i, ne znam, slovačkih cigana i mađarskih i krenuli u autorski rad zapravo. Naš Igor je pisao muziku za film Osmi dan u nedelji, pa ne znam, Drugi čovek, aj sad pomozi mi, za još jedan film. Tako da su i te pesme ušle u naš repertoar i interesantno je da su neke od tih pesama i na srpskom jeziku. Tako da onda je ljudima malo lakše da se povežu. Ali što kaže Bojan, u principu i ono što pevamo na romskom, ljudima ne smeta jer prosto im prenesemo emociju. E sad, kako se menjalo? Pa menja se, mislim, prosto i nama ulaze u uho neki, jel... moderni zvuci, nešto što je savremenije, pa to ubacujemo u aranžmane. Znači, pesme možda bude ona od pre 40 godina, ali malo joj se promeni, ne čak ni aranžman, ali zvuk joj se malo promeni. Ono što je interesantno, što sam ja primetio na našim koncertima zadnjih godina, da puno mladog sveta ima. Znači, što je meni jako drago, jer obično očekujemo ljude koji su naše generacije, neko koja je u ono vreme to slušao. Da, ko nas prati. Ali... pojavljuju se i njihova deca i to je jako lepo vidjeti. Mislim da je to jedna pozitivna stvar uopšte i za kulturu i za nas i za sve. Da, i kad učestvujemo nekim festivalima gde imate publika koja nije naša publika, je li tako? Oni dođu pa ono od popodne, šetaju se, da, da. Pa da. Naprimer, Beer Fest. Beer Fest ili ne znam gde smo bili ono... Ma ne, nije bitno. Pa nam priđu mladi ljudi i kaže, nikad nisam čuo za vas, ali ovo je fenomenalno. E, to nam je najveća, u stvari, nagrada. Kad neko ko nije čuo za nas, što je logično, mislim, mladi ljudi, mi se sad nešto malo ređe pojavljamo u medijima, mladi prate neke druge trendove. Ali, znači, ako uspemo da ih pokupimo, da tako kažem... A čekam, primetio sam, nema vas na društvenim mrežama, to vaš neki, niste, to ne želite. Ne, samo Daša ima, samo Daša na Facebooku ima ono kao... objavljaju nešto. Da, da, da. Postoje dva razloga, ne znam ko je jedan, možda smo lenji, a možda se i ne prepoznajemo na takvoj vrsti prezentacije. Da, da. Jednostavno mi kroz elektronsku, kroz taj format mi jednostavno ne možemo da prenesemo ono što je najvažnije kod nas, a to je ta emocija upravo o kojoj smo malo čas pričali. To je nemoguće preneti na taj način. To nije ono instant. I možda je bolje ne pokvariti to nego raditi nešto
Samo zato što je trend. Zato što je trend. Da. Kada govorimo o vašim nastupima, evo, prosto nameće se pitanje da li možemo da očekujemo i neke koreografije i onako kao što je nekada bilo, daire, mačevi, ples, igra. Daire da, mačevi nikada. Interesantno je da su nas ono u tim nekim početcima, pa recimo, mi smo bili prilično statične, nas dve, posebno na početku, Daša je u prvih, ne znam, godina ili koliko, sedela, nije htjela da ustane, znači, bukvalno je sedeći pevala. Do jedne Beogradske hronike kad je ustala i onda smo se svi raspametili. Ali, recimo, Sarajevske novine, mislim da se zvala Una ili tako nešto, su pisale prikaz za naše koncerta u Sarajevo i kaže vatrene plesačice. A mi statični kao dva fikuse. Ali znači da smo u stvari ostavili utisak vatre. Sve ste bolje i bolje. Sve smo bolje i bolje. Ja sam jako zadovoljen vašim igračkim momentom. Jeste. Nije vatra samo pokret. Da, da, da. Da, tako je. Da, tako je jedna glumica iz Mariborskog pozorišta rekla da nikad nije videla, ja ne znam nešto, sam samo rukom, kaže, nikad nisam videla statičniju pozituru, a da je toliko pokreta imala zapravo sve iznutra. Da, da, ali evo... U bivšoj Jugoslaviji ste bili vrlo popularni, danas ste, da. Koliko danas često nastupate? Pa nastupamo gde nas zovu. Gde se mi pozovemo. Gde se mi pozovemo, da. Evo nešto smo sad, zahvaljujući ovom koncertu u Domu omladine. Moramo da se zahvalimo Domu omladine koji nam je širom otvorio vrata. I zapravo mi smo u sklopu i njihovog rođendana. Oni slave 60 godina postojanja, a mi 40. Pa eto, pravimo neku zajedničku i stvarno su nam pružili ruku i sve uslove i dali da i mi napravimo koncert. Ja sam danas bio, pre nego što sam došao ovde, da pogledam tehnički taj deo i stvarno je izuzetno lepa sala i uslovi su fenomenalni. Znači, po meni jedna od boljih sala tog formata, to je neki 500 ljudi, to stvarno izvanredno. Tako da, što se tiče toga, verovatno će se otvoriti neka linija za Sloveniju. Mi smo imali pre nekoliko godina i u Mariboru, u njihovoj dvorani Union, pa smo imali u Lisinskom, u Zagrebu, divan koncert. Verovatno će se to opet nešto ostvariti, pa nešto se krška da od kraja godina opet malo preko bare napravimo. Kad smo kod toga, u Londonu ste 88. godine predstavljali Jugoslaviju na Svetskom festivalu romske muzike. Dobili ste i nagradu i pohvalu, i to ni manje ni više nego od sastava Gypsy Kings. Pa Sanja, kakva su vaše sećanja uopšte na ovaj događaj? Gypsy Kings su tada se isto prvi put pojavili kao na međunarodnoj sceni. I BBC je snimao ceo naš koncert i to je onako baš velika stvar. Malo ko može da se pokaže. Da, da. Pa, kakva su sećanja. Lepa su sećanja. Tek sa ove vremenske distance se vidi koliko je to značajno, vredno i veliko. Jer u tom trenutku kad si mlad, pa ko snimao je neki BBC, nešto, nemam pojma. To ti je ovde ušlo, ovde izašlo i ne znaš. Tek onda kad shvatiš gde si bio, onda kažeš čekaj, ja sam bio ovde. Velike stvari smo u stvari napravili tokom karijere. Da, definitivno. Nastupali ste i na Dalekom istoku, dakle, dokle je sve od Đila stigla za ovih 40 godina? Pa da, na istoku smo stigli do Singapura i Seula. Zapravo, JAT je trebao da otvori liniju sa Seulom direktno i onda u cilju promovisanja tih njihovih poslova i linija, oni su poveli nas da i mi promovišemo našu muziku, tako da... Stvarno su nas, što kažem, vodili su nas gde god je moglo, učestvovali smo u svim mogućim emisijama, na svim televizijama tadašnje Jugoslavije, znači Sarajevo, Zagreb, Split, Skoplje, Beograd, naravno. Od emisija za poljoprivrednike do... Znanje i manje. Znanje i manje. Tu su nas najviše voleli. Tad se zvalo drugčije, recimo, Brazde, možda grešim. Do emisija ovih koje se bave vojnim pitanjima, tad se zvala Dozvolite da se obratimo. Znači, čitav spektar svih zabavnih emisija su sve.
Svuda su nas trpali. Ali evo, stvarno, postovanjem i gostovanjem, koliko ste stekli utisak da ste, recimo, približili tu romsku kulturu vašim radom, narodima i ljudima koje to interesuje? Pa jesmo, svakako, mislim, to nam je i cilj i misija, da tako kažem. Približiti lepotu te muzike i tog naroda. Nas su, recimo, na TV Zagrebu za neko nedeljno popodne, na primjer, odveli su nas na deponiju da snimamo numeru sa sve ortodoksnim Romima. Da, Daši su uvalili jedno novorođenče u ruku. Ciganče novorođenče. Tako da, jeste nam to misija. Iako smo mi prevashodno krenuli zbog lepote muzike, ali smo onda naravno ušli malo dublje u suštinu. To nije samo muzika, to je sinonim za mnoge stvari, za jednu širinu duše, za jednu slobodu koju, način života, kako je bar plasirano 80-ih kroz film Cigani lete u nebo i kako smo nekad shvatali to kao sinonim za nešto. Nemanja granica među ljudima, među rasama, da ne postoji granica za muziku uopšte, za emociju. Eto, to je jedna univerzalna poruka, nije to samo kroz muziku. Naravno, promovisali smo i cigansku poeziju i mi smo se družili sa Rajkom Đurićem, koji je svojevremeno bio, nažalost je preminuo. Bio je predsjednik međunarodnog svetskog, kako se to zvao, asocijacije Roma. Jovan Nikolić, čije stihove mi i danas na koncertu, uvek, ja kažem, na dva, tri mesta nešto od njegove poezije. On je proglašen za najboljeg romskog pesnika Evrope. Recimo, u Kelnu je dobio nagradu godine za svoju poeziju, tako da mnogo smo se družili sa glumcima, pa smo onda eto tako i kroz njihov rad, koji su nam bili gosti na koncertima, nekako pokušavali da podignemo i da pokažemo svu lepotu romske kulture. A kako mislite da je pozicija romske kulture danas? Pa ja mislim dosta loš. Kao uopšte kulture, ne samo romske, a njihove posebno. Mislim da, ne znam, ne mogu da kažem da nemaju prostora. Sigurno bi imali prostora, ali možda nisu zainteresovani toliko da se promovišu. Mada vidim da kod mladih sad oni idu u neke moderne trendove, što je i logično. Vidim da ima nekog mladog sveta iz romske populacije koji nešto radi na muzičkoj sceni, bar koliko sam videla na muzičkoj sceni. I vrlo su ponosni na svoje poreklo, što će sigurno doneti osnaživanju. Što mi se dopalo, skoro je jedna, ne znam da li posmijem da kažem, mislim da se Zejna. Da, mi je bilo jako simpatično da je bila u Šarenici na RTS-u, pa je Šarenac nešto rekao, kao dopada mi se što tako otvoreno si rekla, ne znam, kao ja bar ne moram da idem u solarijum. I onda je ona rekla da ona, nisam čula još sa kim, kaže imamo svoju grupu na, mislim, na Viberu ili ne znam gde. Kaže, zovemo se Romštajn. I to mi je bilo jako slatko i dopalo mi se. Da, sigurno jedna od perjanica mlađe generacije. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju i što ste došli u treću smenu. Hvala vam na pozivu. I eto, vidimo se u Domu omladine na obeležavanju 40. rođendana grupe Ođila 17. maja. Ja sam vama otpevala. 17. maja. Hoćemo. Koji ćete? Pa ne, ali to na koncertu. A, može. Danas nam je divan dan. Imamo fantastičan glas, tako da samo izaberite jezik. Može i na romskom i na srpskom. Dogovoreno. Hvala najlepše. Hvala vam mnogo što ste u trećoj smeni.